Dobar dan, dobrodošli u moju ukusnu kuhinjicu. Ja sam Marijana i danas ćemo spremiti jedan divan obrok. Jeste da, dugo nisam snimala video, bila sam na odmoru. Sad kada sam se vratila s odmora, jako mi se svidao jedan divan recept, pa sam htjela da ga isprobam ovdje sada u mojoj kuhinjici. Inače, vi ste na kanalu Moja ukusna kuhinjica, ja sam Marijana i dobrodošli. Danas spremamo jagnjetinu na jedan jako specifičan način, jako je kvalitetan i jako je izdašan i dobar ručak. Za ovaj recept potrebno nam je negdje oko kilogram jagnjetine. Ja ovdje u šerpi imam jagnjeće meso, odnosno rebra koja stoji u vodi. Zašto da stoji u vodi? Zato što je tako puno bolje da se meso opusti pre kuvanja. Uključit ćemo ringlo. I pre početka marinirat ćemo naše meso. Kako? Evo ovako, mislim da vi vidite. Znači u ovu posudicu sipat ćemo malo ulja. Znači ne mnogo, uralo malo i stavimo meso. Onda u to dodajemo malo soli. Znači malo soli. Možete biber, ali eto, ja u ovom slučaju neću biber da stavit ću sol i beli luk, prašak, znači u prašku. Inače, jagnjetina traži da se dobro posoli. Ja volim kada je onako baš dosta slana, pogotovo ako se radi o pečenju. U to ćemo dodati malo ovog bijelog luka. Vrh kašičice, ne treba puno. I ovo ćemo sve mi lijepo izmešati. Ovo ovako ostavite da odstoji jedno 20 minuta i vidimo se za 20 minuta. Nakon 20 minuta, što je ovo odstajalo, stavljamo u šerpu. Nalit ćemo sa vodom. I stavit ćemo da se kuva. U ovoj maloj šerpi stavit ćemo, imamo povrće, znači ovo neće biti samo jagnjetina, znači će povrće. Tu su 2 šarke repice, 4 krompira i glavica luka. S tim što ja glavicu luka sada uopšte neću dodavati, nego ću obariti ili skuvati
krompirići. Znači, krompire ćemo da skuvamo. To ćemo uraditi ovako. Prvo ćemo da ih isječemo na 4 ovako dela, na četvrtke, ili na četvrtine, na četvrtke. Na 4. Ovo treba da bude mekano, znači meso kuvajte dok ne bude bilo mekano, znači to na nekoj malo jače vatri jedno par 20 minuta bi moglo da bude. Nalit ćemo ovdje vodu. I sipat ćemo krompir. U ovu posudu sipat ćemo malo soli, znači, evo to je baš bilo malo soli. I stavit ćemo da se i ovo kuva. Šargarepu obavezno stavite u vodu, znači da ona ne bi se osušila. Znači da ona ovako stoji u vodi dok se kuva meso i dok se kuva krompir. Dok se sve ovo kuva, ja ću pauzirati video, znači na nekih 20 minuta, pa ćemo da se vidimo za tih 20 minuta kada se naše meso bude onako fino skrčkalo. Ne treba dugo jer će ono da se još obrađuje termički, tako da ovo je samo čisto da se malo bolje skuva. I krompir, znači kad se krompir skuva možemo da meso već vadimo iz ove šerpice. Tako da eto, ostanite do kraja videa i odgledajte do kraja jer zaista je jako zanimljiv recept. I ne samo to, pošto ne znam kako ću da ga nazovem, ovaj video, u toku videa, smislit ću naziv za njega, pa nadam se da će da vas usviti. Uživajte do kraja videa. Pošto smo obarili meso, sada ćemo sipati u ovaj malo dublju tigan šerpicu ulja. Smanjit ćemo na 3 i iseckat ćemo ovu našu glavicu luka. Možete na sitno, na krupno, kako god vi želite, kako vam odgovara. Ovo nije velika glavica luka, znači mala glavičica luka. I sipamo u tigan. Znači ja sam sipala malo više ulja. Stavit ću ovako pokretač. I onda manju šargarepu ću izredati.
ovdje unutra. Sljedeći postupak jeste da ćemo jednu ovu veću šargarepu iseckati na kolutiće. Dodajemo unutra. I to. I malo ćemo da promešamo sve malo. Neka šargareta malo mekša. Tako. Dodat ćemo iz ove šete dodajemo meso. Desetinu skoro. Zaklopili smo ga da se malo krčka ovako. Naravno, ostatak našeg recepta, znači mora da ostanete do kraja da bi vidjeli dobar postupak. Znači, vrlo je važno da se meso termički dobro obradi da bi bilo jako mekano i jako ukusno. U ovo sada sve sipat ćemo, ja imam malo manje od ove flašice, znači malo manje vina imam. Jagnjetina se sprema sa vinom, tako da to je moj tajni sastojak da bi ovo moje jelo danas bilo jako lijepo. Znači, ja ću sve korakam ovdje da mi vidjeli. Izgleda kako to unutra, to tako izgleda. I nalivamo vino. To ćemo da pustimo da se termički obradi. Opa, napako sam otvorila sa kameru. Moram ovako, ja se izvinjavam. Sad da bi vratila u normalu. I to ćemo da pustimo nekih do 10 minuta da se krčka sa vinom. Znači, isključivo sa vinom ovaj recept mora da se pravi. Tako da ja ću da upojačam na 4 i vidimo se za nekih od 5 do 10 minuta, znači čisto da ovo vino uđe u meso i da bude onako puno šmeka. Ostanite do kraja videa, ovo nije gotovo, sledi još bolja stvar. Vidimo se. Nalijte malo vode, ako vam je poluprazna, i ostavite da se kuva, to je krčka. Vidimo se. Sad ćemo da dodamo
ovo, prelespiram. Jako fino miriše. Znači, gledamo koliko će mi biti dovoljno. Tako da ispiramo. Ćemo biti kutlačom. Da vam pokažem. To ćemo da izgleda. Tako izgleda. I to ćemo da ubacimo i malo vode, vrlo malo. I dodajemo kuvani krompir. Znači, namirate sve. Tako neka bude malo šarena. Ovdje stavit ćemo malo vegete. Kašičicu, malo kašičicu šećera. Znači, ovako. To ćemo da izmiješamo sad ovako. I sipat ćemo malo goseka. Malo goseka. Šta imamo ovdje još od začina? Malo goseka. I sipat ćemo, to bi bilo to, nećemo da eksperimentišemo više. Jako fino miriše. Malo belog luka, još malo ćemo dodati, vrlo malo. To ćemo izmiješati. Jako ukusno. Znala sam
Imala sam da ga imam negdje, ali nisam znala gdje je. Znači to je peršun, evo otvorimo to se vidi bolje ovdje. Sipat ćemo peršuna. Ja volim podosta peršuna, jer peršun daje tako fenomenalan miris. I nalit ćemo još malo vode. Da bi bilo za umak. I ostavit ćemo još malo paradajza, čisto da bude nešto baš dobro izašlo. Pogledajte vi kako to izgleda. Ostavit ćemo pepručka. Sada to već možemo da smanjimo na neku trojku, nekih 10 minuta i to je to. Ako vam se moj recept svidao, lajkujte, subscribeujte se i vidimo se u nekom od mojih narednih videa. Želim vam puno pozdrava, ostanite na mom kanalu, ako se niste pretplatili, pretplatite se. To vas ništa ne košta, a meni mnogo znači, tako da, eto, ljubim vas puno i